Zašto ni ne treba da učite puno? Učenja možete i da... Ja to ne treba da kažem. Slobodno već sada pošaljite mamama ako vas pritiskaju za učenje. Naravno da je učiti super, par sati dnevno i to je maksimum. I evo jednog slučaja studenta sa Harvarda koji je poludeo od učenja, nedugo nakon toga umro. Verovali vi meni ili ne? Ako da od učenja može da se poludi, a može i da se umre. Da previše sedite u toku učenja, krv se nakuplja u vašim nogama. Moguće da dođe do formiranja tromba. Kada se taj tromb otkine, može da ode u vaše pluće i da umrete. Zato sam ja rešio da ću sad učim maksimum 5 sati dnevno i to je to. Pišite mi koliko vi sati dnevno učite. I pošaljite mami ovo. Ćao!